Daj. A i nek naprave pauzu 2-3 minuta pa ćemo vidjeti. Kako ćemo vodu da im damo? Šta ćemo da uzmemo negdje? Iz ruke će oni da piju, ne znam. Doći. Ajde, fuj. Gdje ima ovi? Da vidiš negdje srećem? Srba šareni nos. Da tješi, lepo. Pa nosit ćemo se već zatvara. Zatvora se, ali ne tako brzo, znači baš ide sporo. Nije ide, pa to po defaultu ide sporo. To trebalo je sa 5 nedelja. Znači, meni stvarno nije, ja prvo nisam htjela da uzem roba. Aha. Mene stvarno ovo je baš lep, zatvorit ćemo se nos, znači garantujem. Uj. No uzmi ti kao. Ajde, uzet ćemo negdje. Znate što ima novo? Pozdravila se rana, sam vidio. Ne, pa kupit ćemo ga. Pa to? Ali ima dole, teći trafik. Da. Evo ovdje.